свидетельство под любви граждане Ибраня. Кад сам позван да говорим вечерас пред вама, знал сам да е диктатор готов, јер ви ме увек зовете пре него што неки диктатор падне. Имао сам дилему како вечерас да дођем у Вранје. Да ли да кренем колима, па што ми Бог да на наплатне рампи код Дољевца, и ако прођем оно брдо кроз грделичку клисуру коју неће да се разграничи. Размишљао сам да кренем возом, али воз свакога дана исклизне из шина. Хтео сам да кренем аутобусом, послала је та опција, али овде аутобусе мало-мало, па сударе са шинобусом на необезбеђеном пружном прелазу. Јер овде кондуктери управљају аутобусима зато што су сви возачи постали министри. Не знам каква је ово земља у којој више људи погине на пружном прелазу него што погине перача прозора у Америци, а у Америци на сваких 10 секунди, као што ми он рекао, погине један перач прозора. А онда сам се сетио да је најбољи купац дипломе у историји Србије, један од најгорих председника Србије такође у историји, Томислав Николић, обећао да ће направити канал Београд, Сталач, Драгобуџе, Вранје, Солун. И решио сам да кренем трајектом. Јер трајект је најбезбедније превозно средство у Србији. Они једино брод нису успели да потопе. Хеликоптере обарају, возови исклизавају из шина, колима газе све пред собом на наплатној рампи. Дошло сам у Сталач да потражим зграду лучке капетаније да купим карту за брод. И заключио сам да наши напредњаци не завређују Нобелову награду за економију, али су заслужили Нобелову награду за физику. Људи, они су овладали стелт технологијом. Они праве невидиве мостове, канале, путеве, фабрике, надвожњаке, тунеле, који су видљиви само конзументима сендвич политике. Нама, обичним смртницима, они су невидљиви. Био сам радостан кад сам решио да кренем у Вранје. А онда сам помислио, одакле ми право да сумњам у ваку добру, честиту и поштену власт, која никад не лаже. Како мене је срамота! Па да ли је могуће да ја сумњам да је министар Бачевић казао да ће у Вранју за 5 година бити изграђена највећа лука? И мислио сам, стварно срам је било, можда су они кренули канал да копају од Солуна ка Вранју, па се то не види у Сталачу. И кренем ја за Вранје, све се радујем дочекат ће ме овде медитеранска клима, тамо окрај ђурине пумпе, бит ће Кей, бит ће Марина, са оне барбери складе махаћу јахтама, ућићу у Харемлук, наручићу морске плодове на вранјански начин. Дођем у кафану, кажем коробару, дај порцију пуњених лигњи. Сти бре нормалан, знаш што једе овој земљи лигње, седи бре ту доле, узми нешто са менија. Ја кажем, добро, дај дини у вешалицу, кад скочи шеф ресторана. Како вешалица, како вешања, бре, сти нормалан, хоће да нам затворе ресторан. A dobro, niste dobili luku, ali ja sam uveren da će Aleksandar Vučić baš u Vranju napraviti onu fabriku letećih automobila koju je potpisao u Kini. I da će ta fabrika biti pored kosmodroma, jer mi smo sa Rusima potpisali ugovor o kosmičkom istraživanju. Ljudi, 7 je godina kako slušamo ove laži, budalaštine i idiotluke aktuelne vlasti. Zašto nas tretirate kao idiote? Ljudi, kada se za novu godinu budete smejali maloj deci koja veruju u Deda Mraza, setite se da u Srbiji postoje ljudi koji su verovali u Aleksandra Vučića.